Evo nas, hvatamo poslednje zrake sunca, rano popodne. Nastavljamo priču koju smo započeli pre nekih 10 dana, koja vam se jako dopala. I sad, zašto je sad to važno što sam ja rekla da hvatamo poslednje zrake sunca? Zato što smo u toj emisiji pričali o zdravlju, o zdravom životu i o zdravom lečenju. I veliki deo te priče bio je posvećen tome kako mi apsorbujemo sunčevu energiju. Evo ovako, da mi nastavimo ovu beležnicu sa gošćom koja vas je onako hipnotisala i koju slušate i za čije kontakt podatke pitate nas, a ja vam kažem da ona živi u Saudijskoj Arabiji, da ne mogu da vam dam broj mobilnog, prosto ne može da vas leči putem telefona i ona svoj misionarski rad u stvari bazira na tome da nas nauči kako da zdravo živimo i kako da sačuvamo sebe. Da ja više ne uzimam vreme. Doktorka Slađana Velkov, dobar dan. Dobar dan. Drago mi je što smo sad na suncu. I sad, kakav je ovo danas dan? Sunčan dan skroz. Pa danas je bio izuzetno lep dan u prepodnevnim časovima, međutim već oko 10 sati već smo imali ove bele tragove na nebu. Upravo o tome sam govorila i na predavanju, govorit ću večeras, na predavanju o chemtrailsima ili belim tragovima, hemijskim tragovima na nebu. I sada ovo što vidimo na nebu to su takozvani mrtvi oblaci ili cirusi, koji su se u stvari stvorili od raspršivanja onih belih tragova koji su posuti iz aviona. Posle zaprašivanja obično dođe do promene vremena. Obično počne da pada kiša ili bude oblačno vreme. Međutim, osim toga imamo i promene u zdravstvene probleme kod ljudi. Javljaju se problemi sa disanjem, grebanje u grlu, peckanje u očima, suzanje očiju, malakselost, pospanost. A to se dešava zbog toga što su sastojci ovih hemijskih tragova, aluminijum, ono što su istražili naučnici i lekari u nekim institutima u nekim zapadnoevropskim zemljama, potvrđuje da u hemijskim tragovima imamo aluminijuma 60 puta u većim koncentracijama od dozvoljenih. Imamo mangana, koji znamo da je izuzetno toksičan za nervno tkivo, i stroncijuma, barijuma, koji je radioaktivan. Zatim imamo Escherichia coli u hemijskim tragovima. Takođe mikoplazmu, koja je deo genetskog materijala bakterije brucele. Osim toga imamo razne hemikalije i jedan od razloga što aluminijum postoji u hemijskim tragovima je i taj što se genetski modifikovana hrana izuzetno mnogo favorizuje, a posebno kod nas. A inače, kada aluminijum padne na zemlju, on promeni kiselost zemljišta, tako da vidimo da danas naše biljke ne mogu da uspevaju, suše se. Ne znam, čujete često ljude da moraju da prskaju po svoje povrće, da se suše kajsije i tako još neke biljke. Međutim, gle čuda, danas je već proizvedeno genetski modifikovano seme koje je otporno na taj aluminijum. Tako da tu postoji nekakva tajna veza, a takođe i tu kao treća karika dolazi i taj zakon Codex Alimentarius, koji se sprema da se možda uvede u našu zemlju, odnosno to nije zakon, to je pravilnije rečeno pravilnik o bezbednosti hrane. I po tom pravilniku genetski modifikovana hrana je favorizovana, dozvoljena i tako, i onda se tu širi priča. Ja bih se samo nadovezala na ono što ste rekli malo pre, da živim u Saudijskoj Arabiji, da ne mogu da lečim ljude i tako. Ja bih želela da kažem da ja ne lečim ljude, da ja samo savetujem ljude kako da zdravo žive, kako da se izleče ili da ostanu zdravi. Ljudima nije potreban lekar, nisu im potrebne bolnice. Ljudima je potrebno da eto, to što ja radim, vide to jedno predavanje koje traje sat vremena, vide moje uputstva i ja im uopšte nisam potrebna. Oni mogu sami da se leče ukoliko znaju kako da se leče. Mi pričamo o tome, sad ćemo mi krenuti na pijesu da vidimo tu hranu.
blagodetima sunca. Radeći ove emisije i uopšte čitajući novine, ljudi ne moraju da gledaju ovo, ali negdje je krenula kampanja o štetnosti sunca, o tome, o ozonskim rupama u omotaču, o tome da ćemo dobiti rak ako smo na suncu. Šta vi kažete na sve te priče i o tome kad se treba izlagati suncu? Pa vidite, jedna studija američke mornarice kaže, znači, pazite, tu pričamo o vrhunskim naučnicima koji su radili te studije, kaže ovako, da se melanom javlja, rak kože, javlja kod ljudi koji žive i rade, uglavnom kod ljudi koji žive i rade u zatvorenim prostorijama, znači koji se ne izlažu suncu. Takođe, po njihovoj studiji, većina melanoma se javlja na delovima tela koji nisu izloženi suncu. Tako da ono što izaziva rak kože su u stvari zaštitne kreme, odnosno kreme tako koje se stavljaju na kožu da se štitimo od sunca, koje su pune toksičnih materija. Zatim hlor iz vode, odnosno u bazenima, fluorescentno svetlo koje emituje X zrake na svojim krajevima, koje oštećuje kožu i uopšte celo naše telo. Zatim solarijum i tako još loša hrana, tako i tako, industrijska hrana. Tako da ta teorija o suncu kao izazivaču raka kože nije potvrđena i kada kažem izlažite se suncu, ja nikada ne kažem pržite se na suncu, što znači moramo biti pažljivi da ne izgorimo na suncu. To je jako bitno jer tada može doći do promene u ćelijama. A kako se zaštititi na suncu? Najbolje jesti živu hranu koja ima elektrone, zato što to je metoda i doktorke Johane Budvig iz Nemačke. Ono što jedemo kada je nešto živo ima elektrone u sebi, oni rezoniraju sa suncem i uspostavljaju jednu, da kažem, rezonantnu vezu sa elektronima iz sunca i onda ne dolazi do opekotina. Sad evo dali ste mi šlagvord da vas pitam nešto što može da vas naljuti, ali ja ću evo rizikovati. Da su otkriće penicilina, recimo, ipak sprečile neke ogromne epidemije koje su nosile i kosile žrtve. Evo, ja nisam lekar, ali vas pitam. Vidite, umiralo se od tuberkuloze. Šta je sad tu ključ? Taj penicilin ili... Pa vidite, ono što bakterije nisu naši neprijatelji. Bakterije nas ne napadaju. Znači, bakterije su tu, kao i gljivice su tu da bi počistile naše telo. Dobro. Znači, kada mi stavimo puno toksina u telo, tako, onda dođe do razmnožavanja bakterija da bi počistile taj toksični otpad koji smo uneli. Sada, kada mi smanjimo broj, naravno, taj antibiotik će uništiti neke bakterije, međutim, on će uništiti ne samo te loše, već i dobre. Onda smo u opasnosti još veće, znači mi ćemo se spasiti od te bolesti, međutim, naš imunni sistem će drastično pasti i onda ćemo biti neotporni na sve druge bolesti. Što se tiče tuberkuloze, spomenuli ste, neki kažu da je tuberkuloza iskorenjena vakcinama. Međutim, to nije tačno. Sve te zarazne bolesti su iskorenjene upravo zdravijim načinom života, zdravijom ishranom i takođe boljim higijenskim uslovima. Uglavnom su se vakcine implementirale tek onda kada dođe do 90% iskorenjivanja bolesti, kada ih skoro više nema. I onda se proglasi kao tako da su vakcine iskorenile bolest, međutim to uopšte nije tačno. Ja pokazujem na predavanjima i mape, odnosno charts, kako se kaže, koje pokazuju oficijalne, da kažem, grafikoni oficijalni koji jasno, nedvosmisleno govore da vakcine nemaju nikakve veze sa iskorenjivanjem infektivnih bolesti. Što se tiče tuberkuloze, u Americi je tuberkuloza iskorenjena, a da vakcina nikada nije bila implementirana. Sad, pošto vi pričate nama da mi zdravo živimo i učite nas, i to je neizostavni deo te priče hrana. Zdrava hrana. Da mi krenemo do pijace, da vidimo mi tu hranu
to šta nam se nudi, gde grešimo i onako što ste mi dali sjajnu priču kada sam ja rekla pa mi u gradu ipak i to koštnjavo voće i to rano povrće, jel? A vi kažete, a što ljudi ne bi napravili baštice negde, malo van grada, pa na smenu nešto sadili i lepo se družili, to mi se baš sviđa. Evo ideja za moje prijatelje, mene pravimo baštice. Vrlo jednostavno možete imati malu bašticu. Iz te male baštice možete 2-3 porodice. Samo na ovoj površini ovde jedna porodica može da ima sve što je potrebno. Ajmo mi. Doktorka, evo mi sad idemo ka pijaci i ja sam rekla malo ćemo pešačiti, vi ste rekli super, ja uvek hodam. Koliko dajemo danak zdravlju tako što smo stalno u kolima, što ne dišemo i sad šta je sad tu sad veće zlo? Da idemo peške pa da ipak udišemo vazduh ili da se vozamo pa da ne udišemo vazduh pun svega? Šta da radimo, eto, prosto, ili da nađemo meru? Pa vidite, čovek je stvoren, jel tako, da hoda. Jeste. Ne da bude stalno u kolima. Ukoliko jedemo živu hranu, mi možemo hodati celog dana bez da budemo umorni. Istina. Jeste se uverili u to? Da. Jesam, da. Takođe, kako se zaštititi? Recimo, videli smo da jutros posle ovog zaprašivanja imamo kao beličastu izmaglicu i punu tako teških metala, punu nekih mikroorganizama. Kako se zaštititi od toga? Pa tako što ćemo jesti zdravu hranu, znači hranu sa sunčevom energijom, živu hranu, i tako što ćemo se izlagati suncu koje nas leči. Možemo kasnije popričati o tome i kako u stvari kada mi sunce primimo kroz naše oči, u mozgu postoje 2 žlezde, to su hipofiza i epifiza. Epifize, to su 2 žlezde najvažnije u telu koje rukovode svim žlezdanim sistemima, našim žlezdanim sistemom. Kada sunčeva svetlost aktivira epifizu, ona će lučiti serotonin i melatonin. Serotonin je, tako, hormon sreće koji nam donosi energiju, radost, dobro raspoloženje. Međutim, melatonin je taj koji je jedan od najjačih prirodnih antioksidanasa, koji će nas, jel tako, zaštititi, jer svi ovi, da kažem, ovo o čemu smo pričali, teko mikroorganizmi, teški metali su i antioksidansi. Pardon, to su slobodni radikali. Onda nam trebaju antioksidansi. Onda nam trebaju antioksidansi koji će, jel tako, neutralisati te čestice. I tu je sunce. Ma sve u ravnoteži. Treba da bude ravnoteža. Mi sad idemo do tezge gde se prodaje ta hrana i da vidimo šta se nudi i šta mi treba da jedemo. Koji više volite luk? Crveni. Crveni, ja volim crveni. Sladak krompir. A šta ćemo sa krompirom? Ne možemo da mi jedemo živog. Pa vidite, krompir, da, može krompir da se ne prži, ali recimo se peče. Dobro. Najidealnije za krompir. Međutim, ne treba ga jesti u prevelikim količinama. Kada krenete da se hranite živom hranom i izlažete se suncu, onda će vam sve manje i manje hrane trebati. Jeste, istina. I bit ćete zdraviji, a i štedit ćete dosta. Jeste. Evo ovako, posle vaše emisije, ekipa od nas 4 krenula je da se hrani na način koji ste vi preporučili. Ja evo sad stojim iza svoje izjave da sam danas pojela 1 šargarepu, 1 jabuku, 2 badema, 2 lešnika i da uopšte nisam gladna i da hodam i da ću možda pojesti 1 naranđu. I hvala vam na tome. Evo, mi smo se uverili. Sad dok ćemo izdržati, ne znam, ljudi nas gledaju neki čudno, ali dobro, njihova priča, oni dalje jedu što su jeli. Mi idemo do ove gomile južnog voća. Jel volite južno voće? Pa ja se trudim da jedem ono što je, potiče se tog podneblja gde živim. A šta vi jedete u Saudijskoj Arabiji? Pa u Saudijskoj Arabiji nema dobrog izbora. Uglavnom je zato što nema voća, nema povrća, osim urmi. Da. Urme imaju jako lepe, ali ja vrlo malo jedem. Jedem par jabuka dnevno kada sam ovde, ponekad šaku oraha, nekad salatu ako ima, ako nema ništa i to je sve. To je sve. Da. Dođemo do naših prijateljica koji imaju svašta. Dobar dan. Evo, vidite sad.
Kako ste? Dobro, hvala na pitanju. Vredni? Naravno, kao Lep i dan uvek. danas. Divan dan. Doktorka Slađana Veljkov propagira zdrav život i uči nas da jedemo sirovu hranu. Naravno. Ovo je naša omiljena prodavačica, mi od nje kupujemo voće. I šta biste, evo ja ću sad da uzmem jednu mandarinu, odmah ću da ti uzmem jednu mandarinu. Jabuke, naranđe, šta jedemo? Pa, Šta biste najpre vi bih rekla preporučili? da sve što je bez semenki, Da ne jedemo. da ne jedemo. Uzet ću ti nešto drugo. Zato što hrana, odnosno voće koja nema semenki je genetski modifikovano. Aha, Tako da nije preporučljivo za jesti. dobro. Tako da možda Tako da ćemo nabavite da neke... naranđu. Može, evo uzmemo Da. naranđu. Da. Dobro. Nećemo ništa, mi sad samo pričamo. A moraš nam upakovati. Evo, to je naša drugarica. Još nešto sa semenkom. Sa semenkom jabuka. Jednu Lepa. jabuku. Dosta. I jednu ovu. Može. A limun? Vitamin C? Vitamin C. Evo sad ćemo, doktorka, a limun, vitamin C? Limun, vitamin C? Da, limun. Da, limun, obavezno. Ajde. Hvala. A ovu ćemo naranđu Volim. da pojedemo. Aj ti sad uzme pojedi jednu naranđu. Hvala, ja ceo dan jedem Jel voće. ceo dan jedeš? Zdravo. Doručkujem bananu i onda redom. Zdravo. Zdravo. Naravno. Uvek. Naša drugarica doručkuje banane. Da. Pa vidite, banane nisu, da kažem, najidealnije, Dobro. tako nisu iz našeg podneblja, međutim, opet kažem, bolje je jesti i banane nego hvala. jesti molim vas. bureka ili, ne znam, sendvič koji je izuzetno toksičan. Sviđa mi se ova teska zato što ovde imate dosta zelenog povrća. A zeleno povrće je ono povrće koje ima najviše hlorofila, a to je u stvari, mi to zovemo tečna sunčeva energija. Ima najviše elektrona. I ono što preporučujem je da se jede dosta zelenog povrća i voća, je li tako? Takođe, preporučujem da kupujete od seljaka, je li tako? Znači da ne od ljudi koji od nakupaca, je li tako? Već Isto od proizvođača. Da, od proizvođača, je li tako? Pošto su tikvice? Šta, komad? A kilogram, dobro, šalim se. A paradajzić, ovaj čeri? Dobro. A šta ste kuvali danas? Šta smo kuvali? Aha, vi. Od tek ima da kuvamo. A šta ručate vi? Šta ručamo? Pa ručam šta stigne, burek, šta kupim ovde. Kraj ove lepote vi jedete burek. Pa nemam ovde kuvano ništa. Kad odem kući, da. A vi ipak volite kuvano da jedete, a? Volim. A vi do ovo sve, ja bi sve ovo pojela. Jel da? Majke. I čokoladu jedete? Da. E, to je zdravo, crna čokolada je dobra stvar. Doviđenja. Prelepa je. Jel prelepa? Prelepa. Pošto je bundeva? Ajde, Miki, pošto bude? Stop. Evo sad će biti. Aj Milka, dobar dan. Tu je Mirka, ovo je tuđa tezga. A vi ste Mirka, pomoćnica ovde. Mira, ne, ja sam samo komšinica. Komšinice Miro. Šta treba? Da, pa dobro, jeste ljuti nešto na nas? Ne. Hoćemo da vas pitamo, jel vi ručkate ove bunde? Ovo je gaza, ja nikad ne bi to ručkala. Nemo s Mirom da popričamo. Pričajte sa mnom. Ja sam žena iz Bosne, tu sam 15 godina. Ja bundevu ne jedem. Bundevu ne Kod nas su svinje Stvarno jele ne pričam. bundeve, slušajte, Da. u Bosni. To za nas blato. A kako tako? A to zdravo? Možda ovde za Novi Sad. Jel te? A šta jedete od ovog što prodajete? Sve ovo jedem drugo. I kelerabu, a? Keleraba je isto zdrava, jedem Zdrava. ponekad, ne uvijek. A šta volite da jedete? Ovo sve drugo volim. Stvarno? Ovo sve drugo volim. Salatu, teler, brokolu, a mesance? Pasulj. A meso? meso obožavam. Ma nemojte. A mislite da je zdravo, a? Ne mislim, Ne mislite. ali ga volim. A gledajte, Više ga volim nego ovo sve. sad nešto mi Ali palo na- ono malo Malo. ga volim, A malo. gledate Velikog brata i dvor? Ne gledam. Dobro, hvala, to mi se sviđa.
Ovce gledaju to. Da, dajte malo sad ove kelerabe da probamo, može? Imam nož, može. Evo ovako, otkinemo to. Dobro. Ne morate ljuštiti, malo Mora samo da doktore, se ljušti, ne možete se žvapati. Je li lepa? Nije krpava. Nije krpavo lepa. Hvala. Evo, šta ću sad slađeno? Slađeno ću da kupim. Je li lepa kelerada? Onda će dobiti ovo usto. Ne, on će kupiti. Neka kupi, neka i ovo. Ponesi ovo. Slačka, to slačka. ponesi. Kaže slačka, ponesi ovo. Da. Treba još nešto. Ništa. Da te pitamo. Zdravo, Ljiljo. Zdravo. Doktorka Slađana propagira zdravu hranu. Ljiljka, šta ti kupuješ? Pa što mi se dopada? Ne znam. Puno povrće jedeš, ili da? Znaš kako ja jedem kad mi se šta jede. Nisam Dobro. baš neki ali dobro gledam da bar deluje zdravo. Ja mislim da kod nas nema na pijaci još uvek samo ova jedna tezga, kako se oni Zdrave hrane, na to misliš? Oni čuveni. Da, vozarovi ili kako već. Vozari, tako je. Aha. A ovi ostali ne znam baš. Mhm. Ali dobro, šta sad? Lepo Oni uskaš dođu meso, samo Ljiljo. subotom, nedeljom. Izvini. Slabo. To mi se sviđa što slabo ruskaš meso. Slabo, što sam starija sve manje. Zato si tako lepa još uvek. O, Ćao. hvala i ti. Zdravo. Hvala. Došli smo da nastavimo priču uz čaj i ništa nije slučajno. Na televiziji ide priča sa Majom Volk. Maja Volk je bila naša gošća u ovakvoj jednoj emisiji i pričala istu priču kao vi, samo na svoj način. Dok smo išli, i evo sad ovaj mikrofon je u pepederi, vi ste rekli da su ljudi krenuli da masovno ostavljaju cigarete i da puše duvan. I da duvan uopšte nije loš. Cigarete su nezdrave zbog nečeg drugog. Ajde sad da obradujemo pušača. Da. Pa ne kažem da duvan treba pušiti, smatram da nema potrebe pušiti. Međutim, duvan je lek. Duvan se ranije koristio kao lek i nije u toj meri štetan u kojoj se, eto, da kažem, o kome se priča. Ono što je štetno u cigaretama, to su hemijski dodaci koji se dodaju u cigarete da bi ljudi teže ostavljali cigarete i da bi više pušili. Znači da uvek, tako u celoj toj priči samo pratimo ko ima profit od toga i dobit ćete odgovor. Tako da, postoji jedan film, to je film Insider o istinitom događaju, o naučniku koji je otkrio šta se sve stavlja u cigarete i pokušao da to objavi. Imao je dosta problema zbog te svoje namere, međutim na kraju je uspeo i zbog njega mi danas znamo koje sve otrovne hemikalije se stavljaju u cigarete. Baš sam pre par dana prisustvovala jednoj priči, jednom razgovoru o masovnom, posebno na jugu Srbije, masovnom ostavljanju ovih cigareta. Ljudi prestaju da puše cigarete, a kupuju duvan u kesicama i motaju sami cigarete, što je svakako mnogo bolje od pušenja ovih cigareta. Ali da mi to ostavimo opet pušačima, da se mi vratimo na zdravu ishranu, da se vratimo na blagodete sunca i nešto što će žene jako interesovati. Ja vas kad sam videla, i ljudi ne mogu da procene uopšte koliko imate godina, vi ste jedna lepa i negovana žena. I pitala sam vas šta koristite od krema, čisto žensko pitanje, i hoćete da kažete nagled šta. Zašto tako izgleda vaša koža i šta koristite? Hvala. Imam 46 godina i koristim uglavnom prirodne kreme, a to su uglavnom ulja, maslinovo ulje ili kokosovo ulje, zavisi od kože. Ponekada nađem neku kremu koja je prirodna, bez tih hemijskih dodataka. Nekada uzmem i neku kremu, eto, par nedelja, mesec dana, neku kremu koja mi se dopadne, ali ne mažem ništa na kožu. Znači, na telo nikada ne stavljam losijon ili neku kremu. Iz jednog prostog razloga što kada vi
jedan losion za telo pojedete, 50% tog losiona će biti razloženo enzimima u vašem želucu, a 50% će otići u krv. Ali kada stavite taj isti losion na kožu, 100% tog losiona će otići u krv, zato što tu ne postoje enzimi da bi razgradili tu kremu, odnosno taj losion. Tako da, ali mi znamo da su te kreme i losioni napravljeni od veoma toksičnih hemijskih materija koje mogu izazvati rak. Zamislite samo jednu šaku onog toksičnog materijala koji mažete po koži i vaše telo to ubija. Zaista zastrašujuće. Osim toga, kad smo već kod kozmetike, ako hoćete da kažemo još par stvari, ono što smatram jako bitnim, to su sredstva protiv znojenja, na primer, i ti, tako, dezodoransi koje uglavnom žene stavljaju ispod ruku. Zašto se to stavlja tako? Da bi sprečili te neprijatne mirise. Međutim, mi smo dizajnirani da se znojimo na pojedinim delovima tela, zbog toga što znojenjem izlučujemo toksine. Kada mi sprečimo znojenje, onda će toksini, vratiti se nazad i zbog toga danas imamo toliko veliki broj raka dojke, posebno kod žena. Znamo da žene u velikoj meri koriste antiperspirante, odnosno sredstva protiv znojenja i te dezodoranse, koji su i inače štetni i puni aluminijuma i kada ne zaustavljaju znojenje. Zatim, što bismo mogli još da pomenemo? Evo, ja ću da vas pitam, malo mi je na pamet. Pričali smo o novcu koji je u farmaceutskoj industriji, u nekim drugim oblastima koje su vezane za naše zdravlje. Pričali smo manje o tome da veliki deo novca ljudi, ajde žene, daju na lepotu, jer je lepota postala imperativ. Čineći sve na taj način, spolja, dajući na važnosti, na svom fizičkom izgledu, em što daju puno para, em što uništavaju svoje zdravlje. Ja bih voljela da vi kažete devojkama koje su sve ofarbano plavo, koje su sve kvarcovane, koje su na jezivim dijetama i koje kad jedu brzu hranu i koje kad spavaju od 3 ujutru. Šta radi svom organizmu i da li su lepe? Da, pa vidite, kada stavljamo kreme na kožu, mi u stvari samo maskiramo svoj izgled. Ono što se pojavi na koži, znači da li je to akne, bubuljica, ekcem, bilo šta, to je rezultat onoga što mi jedemo. Onog iznutra. Onog iznutra. Tako da ako vi stavite nešto zdravo u telo, to će se automatski reflektovati na vašu kožu. Lepota dolazi iznutra, a nikako s polja. Pomenuli ste takođe o solarijume. Naravno, rekli smo da dolazi do raka kože posle izlaganja solarijumima. Kosa, bojenje, da. Lično stavljam ponekada, vrlo retko, 2-3 puta godišnje, stavljam kanu na kosu. Isključivo prirodnu kanu ako nađem, ako ne nađem ništa. Međutim, sve te, farbe za kosu su izuzetno toksične. I kao što smo rekli, sve što stavimo na svoju kožu, a još gore kada stavimo to na svoju glavu, znači direktno ide u moždano tkivo, u krv. Takođe smo spomenuli spavanje. Jeste. Spavanje je ekstremno važno zbog čega? Zato što naše telo će lučiti onoliko, spomenuli smo malo pre melatonin, kao hormon žlezde epifize. To je žlezda koja luči hormon sreće preko dana, serotonin, ali samo ukoliko izlažemo oči suncu, a melatonin noć. Taj melatonin će nas zaštititi od svih bolesti, učiniti nas mlađim, raspoloženijim, manje depresivnim, međutim samo ukoliko ga mi u dovoljnoj količini izlučimo. A on se luči isključivo između 10 uveče i 2 ujutru i to ukoliko spavamo u potpuno zamračenoj prostoriji. Ukoliko ne spavamo u to vreme, neće biti melatonina i mi smo izloženi ne samo
negativnom dejstvu tih svih toksičnih materija po naše telo, već i po našu lepotu, odnosno po našu kožu. Rekli ste da gledanje u sunce, neki ljudi kažu da to nije dobro, a vi kažete, a zar nije prirodnije da gledamo u sunce, dok ne da izgorimo, nego da gledamo tako, nego da buljimo u monitore računara i televizore? Da, kada mi neko kaže da je neprirodno gledati u sunce, zbog čega bi bilo neprirodno gledati u nešto što daje život, ili tako? Mi znamo da je život na ovoj planeti derivat sunca i uvek postavim pitanje da li je možda prirodnije gledati u veštačke monitore, kompjutere i televizore koji mnogo više zrače, ili tako? Mnogo više zrače nego samo sunce. Ono što je važno kod gledanja u sunce je da se izlažemo samo jutarnjem i večernjem suncu, znači u sigurnim satima, u prvom i u zadnjem satu, i to onako kako smo opisali prošli put u emisiji, vrlo lagano, postepeno, da bi se naše oči navikle na to. Rekli ste mi da beduini uživaju i predaju se potpuno suncu u poslednjem satu. Sunce ne zađe. Da. To je jedan, kako da kažem, nezaobilazni ritual, da kažemo, svakodnevna praksa kod beduina. Na zalasku sunca je to njima imperativ da sednu i posmatraju zrake sunca, ne radeći ništa, ne govoreći ni sa kim, jednostavno se uživaju. Toga imate i u mnogim drugim zemljama. Međutim, to je jedan prirodni, zbog toga što to nije metod, ali tako. Znači, to je jedan prirodni, da kažem, prirodna svakodnevna aktivnost ljudi i to nije ništa čudno. Sada kad kažemo postoji ova metoda ili ona metoda, govorimo o minutama, sekundima i tako dalje, možda ljudi to doživljavaju kao nešto što je neprirodno. Međutim, ja sam tu metodu usvojila zbog toga što je ona najbezbednija. Mi živimo u mračnim kućama, radimo po mračnim zgradama, nosimo naočare za sunce i naše oči nisu navikle na sunčeve zrake i iz tog razloga moramo biti pažljivi i postepeno se izlagati tome. Dok recimo beduini imaju savršen vid i oni imaju dovoljno, oči su im navikle na sunčeve zrake, tako da njima nije problem da oni gledaju sati, 2 i 3, recimo i u Rusiji imate taj običaj da gledaju par sati u sunce i uživaju u tome. Naš narod je mudar i onda zaboravljamo često te izreke, a naš narod lepo kaže, ko se sunca krije, bolje da ga nije. Prema tome, ajde malo da izlistamo te poslovice, nečemu ćemo se još naučiti. Posle vašeg gostovanja u emisiji, zašto sam ja ponovila priču sa vama, zato što nismo stigli, sve nećemo ni sad sve ispričati. Veliko interesovanje ljudi je bilo. Ono što ste vi rekli i da ponovite, vi ne lečite na ovaj način i molim da to ljudi sad čuju, nego nas učite kako da živimo zdravo, da izbjegnemo sve zamke i savremene. Blagodeti civilizacije. Još bi nešto rekla, ja sam narodni lekar. To piše, narodni lekar. Šta to znači, Slađana? To znači da savjetujem narod kako da živi, ne naplaćujem ništa, znači ja pripadam narodu, ne smatram da ništa prodajem, ili tako, ništa ja nisam izmislila, ja sam samo to prikupila, svo to znanje i eksperimentisala najpre na sebi, i sada to delim svojim prijateljima. Vi živite u Saudijskoj Arabiji. Da. Pre toga ste živjeli u Kuvajtu. I vaša misija, ako tako mogu da kažem, u Saudijskoj Arabiji, ipak jednoj skroz drugoj kulturi, koju vi niste sad 30 godina, onako dočekane skroz sa odobravanjem. Mislim na ljude u gradu gde živite, na vaše poznanike. Da li to znači da prava istina lako nađe put, ne pita za granicu? Upravo tako, da. Prava istina uvek nađe put, lepo ste to rekli. Istina je uvek jednostavna. Istina. I kada vi ljudima nešto ovako logično objasnite, ljudi prepoznaju tu istinu u svemu tome. Jednostavno zazvoni u ušima nešto istinito.
dok kada se sve to, tako, upakuje u nekakve reči, nejasne reči ljudima, onda se to veoma lako prodaje, ljudi ne razumeju to i onda veruju autoritetima. Međutim, današnja nauka, je tako, kaska za, da kažem, nekim novitetima koje mi danas imamo i smatram da ljudi trebaju znati sve to. Šta li mislite da je naša svest zatomljena i nije dovoljno jaka? Ne bavimo se na taj način svojim životom da retko ko čita šta piše na tim proizvodima u radnjama. Da masovno pijemo tu flaširanu vodu i opet o tome. Da ne pitamo, čekaj, sad to mi ne odgovara, ajde na nešto drugo da se prebacim. Verujemo reklamama. Negde će biti smešno ako vi danas kažete da u 21. veku, kada su kuhinje internacionalne svuda popularne, otići ćemo i donećemo sve što nam treba za jelo sa pijace. Da. Jer shvatamo koliko je to važno u stvari i koliko ljudi ostavljaju svoje zdravlje i novac tamo negde u nekim hipermarketima. Da. Opet bih krenula od sebe. U hipermarketu kupujem samo papir. Ništa drugo. Znači, svu hranu za sebe i za porodicu kupujem na pijaci. Ili, eto, ukoliko nisam blizu pijace, kupujem u supermarketu, međutim, to je isključivo živa hrana. Pa i da nešto skuvam od kuvanog za porodicu, pa nekad skuvam čorbicu ili krompir u nekom obliku ili neki brown pirinač, ali to je takođe, nije upakovana, tako, nije toksično. Sva upakovana hrana je izuzetno toksična. Kada se meri vibracija te hrane, mi imamo 0 herca u toj hrani, što znači da ta, da kažem, nevibrantna hrana oduzima nama vibracije, oduzima nama život. Ljudi, kada se hrane takvom hranom, jednostavno, iz razloga što smo spominjali prošli put u emisiji, kada jedemo takvu hranu, onda je naša digestija, tako, biće nam potrebni enzimi. Kako nema tih enzima u toj industrijskoj i kuvanoj hrani, naše telo će ukrasti enzime iz drugih delova tela. Šta vi spremate vama u kući kad stižu vaši gosti? Molim vas, evo, sad stignemo, šta ćete vi nama servirati? Da, pa to su uglavnom salate i eto, voće posle toga. Međutim, ja gostima spremim nekad i pečen krompir na neki fin način ili recimo neku čorbicu finu i tako. Ima toga dosta, možete spremiti. Ima toga dosta, da. Samo nismo maštoviti. Mislim i da tu priča. Da, pa znate kako, ovo nismo sada spomenuli, možda spominjali smo u prošle emisije, međutim mislim da je toliko važno da moramo stalno pričati o tome. Znači, 60% smrtnosti u Srbiji je uzrokovano kardiovaskularnim bolestima. Mi znamo danas da kardiovaskularne bolesti nastaju tako što je lumen krvnog suda, odnosno presek krvnog suda, se zapuši masnoćama iz mesa, mleka, jaja i onda, ukoliko je taj krvni sud koji je zapušen u srcu, dolazi do infarkta. Ukoliko je u mozgu, dolazi do moždanog udara. Ukoliko je u nekom drugom delu tela, doći će do oduzimanja tog dela tela i do komplikacija posle toga. I moramo biti svesni toga da je 60% smrtnosti uzrokovano upravo jedenjem te životinjske hrane, što je, složit ćete se, veoma velika brojka. Jeste. Koliko ljudi su spremni da menjuju svoje navike? Evo, kako reaguju posle vaših predavanja? Pa uvek na predavanju imam nekoliko ljudi koji pređu na zdraviji način ishrane. Obično mi priđe posle nekog predavanja, posle nekoliko predavanja neko i kaže, eto, ja sam bio tada i tada čuo vaše predavanje ili čuo na internetu. Ima puno ljudi koji reaguju burno posle mog predavanja, zato što im jednostavno dirate u osetljivu tačku, ih dirate, ali tako je, zato što hrana je danas vrlo emotivne prirode, iskrena kategorija, da. Jeste. Zbog čega to kažem? Zbog toga što kada vi jedete jednu jabuku, koja je živu jabuku, to je nešto što vaše telo može da traži.
Međutim, ako vaše telo traži kafu, recimo, a mi znamo da telu ne treba ništa što nije zdravo, tako, telo može zahtevati samo nešto što je zdravo. To znači da ste vi zavisni od te kafe, da to telo nikako ne traži tu kafu. Ne znam koliko sam ja Razumem. Međutim, slično je i sa kuvanom hranom i sa tom toksičnom hranom. I danas znamo da u toj industrijskoj hrani imamo toliko mnogo toksina koji nas jednostavno čine zavisnim. Tako da više tu ne govorimo o ishrani, mi govorimo tu o zavisnosti. Da. Tako? Ono što našem telu treba i u čemu ima nekih hranjivih materija, to su žive biljke i ništa drugo. Sve ostalo nema ništa unutra, znači nikakvih hranjivih materija, to su vrlo male količine, nebitne, tako da to jedemo isključivo iz zadovoljstva. Da, ali znate sad šta mi pade na pamet? Da. Javlja se jedan drugi problem. Najveći kompliment koji možete da date velikom broju žena u određenim godinama je da su savršene domaćice. Slave su prilike da se iznese najbolja hrana i ljudi verovatno sad zanemeli bi da im vi predložite da slave i ostala slavlja proslave tako što će izneti živu hranu. Da, pa vidite kako postoje i Pričamo o kulturološkim nekim... Da, naravno. Vidite, postoji jedna zabluda da se kod nas u našoj zemlji... Dobro jede, da. Pa, naravno, hrana je izuzetno, kažem, jeste ukusna, ali nije zdrava. Kod nas u našoj zemlji se nije toliko mesa jelo ranije. Kod nas, istražujući po selima, pitajući stare ljude, zaključila sam da se ranije meso jelo 2-3 puta godišnje. Jelo se za neke praznike, jel tako, verske praznike, kada je isključivo to bilo religijske prirode, odnosno kao žrtva se koristila, kao žrtva se, jel tako, klalo. Međutim, nije se jela u toku godine. Što znači, mi tu ne govorimo o nekakvim potrebama organizma, već o nečem drugom. Neke su ljudi bili zdraviji. Jel to ima veze sad sa tim? A neko drugi kaže, ma vidi, tad su ljudi obolevali od raka, samo nije se znalo i od srčanih bolesti. A vi kažete, ne, sigurno da nije sigurno se živelo zdravije jer nije bilo toliko mesa. Jer u tome ključ, su zato ljudi duže živeli. Pa vidite, ljudi su ranije duže živeli i bili zdraviji. Međutim, današnje statistike koje, pitanje je koliko su istinite, koliko su tačne, današnje statistike kažu da ljudi danas žive što nije tačno. Kada vi uporedite, recimo, ranije je bio veći slučaj smrtnosti novorođenčadi zbog nehigijenskih uslova i tako dalje. I onda kada vi, jel tako, saberete taj broj stanovnika, umrlih, rođenih i podelite, onda dobijete kraći životni vek. Međutim, ljudi su ranije živeli duže, bili su zdraviji, nije bilo raka kao danas, ali isključivo, kažem, te statistike to govore zbog te velike smrtnosti kod dece. A danas je situacija obrnuta. Šta kažete na to što veliki uticaj na naše zdravlje ima stres? Da, stres je jako važan, zato što prilikom stresa mi izlučujemo hormone koji su jako negativni i oštećuju naše organe i takođe su jako kiseli. Imaju kiselu reakciju i smanjuju naš imunitet. Znači, ne smemo da se nerviramo? Pa ne smemo da se nerviramo, međutim, ja bih skrenula pažnju na jednu stvar. To je jedna, da kažem, poznata praksa i kod nas u hrišćanstvu, mi to zovemo tihovanje ili recimo poznata kao meditacija, je li tako? I ljudi ne znaju o čemu se tu radi, ali evo, to je jedna veoma prosta stvar. Ja to zamišljam kao jedan tornado. Tornado su misli i događaji, negativni događaji koji nam se događaju svakodnevno. Međutim, u samom tornadu postoji, u samom centru, je li tako, zovemo eye of tornado, a to je u stvari oko tornada, koje je savršeno mirno. Tu nema zvukova, ništa se ne događa.
I kada želim da eliminišem stres, naravno svi smo mi podložni tome, tako? Onda jednostavno je potrebno da zatvorite oči, da se umirite, da umirite svoje misli i da sve te događaje koji se dešavaju oko vas zamislite kao eto taj tornado, a vi ste u samom centru tog tornada, u oku tornada, savršeno mirni. Dovoljno je par minuta da se smirite na taj način i da vam svet izgleda mnogo drugačije. A vi izgledate fantastično u toj odeći, neobično, drugačije. I voljela bih da, evo, mi se nećemo vidjeti verovatno godinu dana, dok mi ne dođemo ponovo. Biće na leto ovdje. Na leto, dobro, još par meseci, onda 3-4 meseca. Da poručite ljudima koji će gledati ovu emisiju šta? Pa, poručila bih ljudima da postanu nezavisni, da preuzmu zdravlje u svoje ruke. Nisu im potrebni tako ni lekari, ni bolnice. Dovoljno im je samo da koriste prirodne izvore zdravlja, a to su sunce i živa hrana, čista voda, bose noge, to nismo spomenuli, kad god je lepo vreme, potrebno je da hodamo bosi po zemlji da bi se napajali elektronima iz zemlje kojih ima. Zemlja pliva u tim elektronima i nećemo biti bolesni od ničega. A takođe i štedit ćemo mnogo para. Da. Hvala vam na ovoj ponovljenoj priči, ali na drugi način. Evo, ekipa prijatelja oko mene i ja okrenuli smo život od kad sam vas upoznala i odlično je hraniti se ovako kako ste preporučili. Nalazimo mir na nekim mestima koje zaista pružuju mir i čekamo još malo da otopli pa ćemo ići i bosi. Želim vam srećan put. Hvala. I da se vidimo opet na leto, da nam ovako prija nešto drugo, neka limonada. Ste rekli da je limon vaš. Da. Hvala vam. Hvala vama.